Srdačan pozdrav svima vama. Radujem se da smo evo posle dužeg vremena ponovo zajedno. Ja sam i bio na neki način odsutan zato što sam imao neka predavanja. Bio sam u Nišu, bio sam u Velesu, u Beču i zato me to nije bilo, ali se zato radujem da smo evo sada večeras ponovo zajedno na početku jedne nove serije koja će imati više predavanja. Ali evo, otpočeo bih večeras sa jednim istinitim događajem koji se, naime, jedan američki predsjednik je dobio jedno pismo od jedne majke čiji je sin bio na ratištu, u stvari trebao da krene na ratište, i on je hteo to da pročita pred jednim skupom žena. I ja ću podeliti sada sa vama ovu poruku, čitavo ovo pismo, nije jako dugačko, ali zapazite kako ona određenim biranim rečima pokušava da deluje na samoga predsjednika, da on razmisli o svojim postupcima, ako tako mogu reći. I evo kako je izgledalo to pismo. Pre samo nedelju dana moj sin je pohađao koledž po svom izboru. Večeras će biti negde u nekom motelu. Sutra će se ukrcati u avion koji će ga odvesti negde daleko. Regrutovan je u jednom od rodova oružanih snaga Sjedinjenih Država. U toku proteklih nedelja osjećala sam i posmatrala kako se odvaja, preseca uže i sprema se da napusti porodično gnezdo. Gledala sam kako poklanja neke svoje dragocene stvari, kao što su kolekcija penija, njegove bejsbol kartice. Predao ih je dvojici dečaka, a njegov primer sledili su i drugi iz naše ulice. I majka je u stvari posmatrala kako se sin priprema za odlazak i kako je zaključao svoj auto, novi auto koji je kupio u garaži, kako je sve pripremao za odlazak. Čak je kazao: mama, nemoj da brineš, ja znam da kuvam. I onda ona kaže dalje: tako sam se sad ja pridružila hiljadama drugih majki koje su godinama posmatrale svoju decu sa osjećanjima koje se nisu mogla razlikovati od mojih večeras. I ona to piše nakon neobično, kao da je prirodno to što se događa sa njenim sinom. I onda kaže: ovaj moj dečak odrastao je u sobi na čijim su zidovima bili tapeti sa motivima zastava, puške, doboša. Kada je bio mali, redovno je svakog jutra pre doručka podizao zastavi u dvorištu iza kuće. On i njegov brat su nosili odelca u stilu američkih vojničkih uniformi od broja 4 pa do broja 6. Sećam se kako sam ih posmatrala dok se potrbuške uspinju brdarstvom u komšijskom dvorištu. Pitam se koliko sam samo puta izvlačila male plastične vojnike ispod nameštaja. Sve te igračke i sećanja već godinama leže upakovani i odloženi, ali ja večeras osjećam potrebu da ih ponovo iznesem i suočim se sa njima. Razmišljala sam o onome što sam ja predložila kao njegovo buduće zvanje. Njegov izbor odvodi ga daleko od mene. On smatra da sebe može pronaći u obrazovanju, putovanju, sticanju iskustava. Nema sumnja da može. On smatra da puno dobija. Nema sumnje da je zaista tako. Ali ja lično smatram da i ova zemlja puno dobija u zamenu za sve što pruža. Ona dobija visokog, preplanulog mladića, kose opaljene suncem, bistar i mnogo više potencijala i mogućnosti nego što ja ovde imam mesta da opišem. I onda je napisala: hvala vam što ste odvojili vreme da vi koji upravljate jednom zemljom da saslušate izlivanje materinskog srca i molim vas, hoćete li sada biti posebno pažljivi u upravljanju ovom zemljom? I predsjednik je svečano odgovorio, pročitavši ovo pismo ove majke: biću veoma brižljiv u upravljanju ovom zemljom od ovoga trenutka.
Da, bilo je ovo pismo jednom američkom predsjedniku. I u toj dvorani bilo je suza niz obraze prve dame Amerike koja je sedela na platformi blizu svog supruga, tekle su krupne suze. Dobro je da se obraćao skupu žena, jer bi i muškarci plakali, a muškarci pokušavaju da ne plaču, osim kada je veoma mračno i tmurno i kada ih niko ne sluša, osim Boga. Dragi moji, toliko je toga pošlo naopako u ovom našem svetu. Toliko mnogo, jer ga ni tehnologija ne može popraviti. Sav je nekako krhak, trese se, drhti, savija, kao da će se raspasti. Čvrsto tlo više nije tako čvrsto, kao da se spušta u more, kao da tone u mulj. Sipaju ga poplave, spaljuju požari, vetrovi ga raznose. Ovom svetu potrebne su sada čvršće ruke od onih koji imaju čak i naši najbolji lideri. I nije ni čudo da se iz nebrojanih srca uzdiže nebu kao neki miris tamjana, jedan neizgovoreni vapaj. Molim te, Bože, budi veoma pažljiv s ovom našom malenom planetom, s ovim našim malenim svetom. I to nije bez razloga, jer ovaj svet je zaista mali. Tako mali da se čini da nikome ne bi nedostajao, čak kada bi iznenada nestao. Ali u svojoj knjizi kapetan Storyfieldova Poseta nebu, Mark Twain opisuje nešto što je očigledno potpuno apsurdno. Naime, kapetan Stormfield je, kaže priča, umro i pošao na nebo, ali na putu nije odoleo iskušenju da se trka sa jednom kometom. Naravno, skrenuo je sa puta i na kraju završio u nekoj vrsti nebeskog biroa za izgubljene osobe. Jedan anđeo je u želji da pomogne krenuo na put u jednom balonu sa ogromnom kartom svemira, pokušavajući da nađe naš solarni sistem. I karta je, kaže, ta priča bila veličine Rodovskih ostrva. 3 dana kasnije anđeo se vratio sa izveštajem da je možda pronašao naš solarni sistem, ali da nije baš siguran. Možda su tu bile samo neke mrlje. Ovo je samo jedan apsurdni, preterani odlomak koji nikada ne bi trebalo shvatiti ozbiljno. Međutim, mi sada znamo da Mark Twain i nije bio daleko od istine. Mi jesmo zaista samo mali ugarak na ivici beskrajnog svemira. Zar bi stvoritelj uopšte morao da brine o nama? Da li on uopšte zna da mi postojimo? I želeo bih da pročitamo jedan biblijski tekst koji se nalazi u psalmu, 8. psalmu, u 3. i 4. tekstu, gdje David upravo postavlja to pitanje kada kaže: kad pogledam nebesa tvoja, delo prsta tvojih, meseci zvezde koji si ti postavio, šta je čovek te ga se opominješ ili sin čoveči te ga polaziš? Kada pogledam nebesa, to je delo prsta tvojih, kaže David. Zvezde, planete, sazvežđa. Šta je čovek da ti vodiš brigu o njemu? Ja znam da neki veruju da postoje posetioci sa drugih svetova, da možda kruže ovom našom zemljom i posmatraju nas i čude nam se kako smo mali i slabi. Međutim, astronom Carl Sagan odbacuje takvu ideju. On kaže da nema ničeg naročito interesantnog, ničeg posebnog na ovoj planeti. On je opisuje kao mesto na kome se ništa lepo ne događa da bi sada neko bio zainteresovan iz svemira za nas. Međutim, naš mali svet je nama važan.
Iako je strašno ono što vidimo oko nas. Tako je pun problema, zbrke, mržnje i tako brzo nekuda žuri. Osjećamo kao da je nešto krenulo jako naopako. Živimo u atmosferi očigledne velike krize. Da li ćemo se sudariti sa nečim, ili izgoreti, ili eksplodirati, ili će nas progutati jedna od onih crnih rupa o kojima se sve više priča? Šta ako će Bog ispustiti tu jednu od tih crnih rupa? Šta ako će Bog ispustiti nas? Jedna ranije popularna pesma je molila: zaustavite svet, hoću da siđem. Bio je to veoma pametan naslov i neki su to još tada jako ozbiljno shvatili. Danas svi to ozbiljno shvatamo. Kada bi bilo samo nekog izlaza, nekoga mesta gde bi se moglo otići, nekog sigurnog mesta, pre nego što planeta na kojoj se nalazimo nestane u nekakvom dimu. Ali zapazite reči koje je zapisao Isaija u 51. poglavlju i želio bih da čitam 6. tekst. Suština boravka života na ovoj zemlji sada je ovako opisana. Podignite k nebu oči svoje i pogledajte dole na zemlju, jer će nebesa iščeznuti kao dim i zemlja će kao haljina olvečati, ostariti, i koji na njoj žive pomreće takođe, a spasenje će moje ostati do veka i pravde moje neće nestati. Ili, da vas podsjetim na reči koje su zapisane u Otkrivenju u 11. poglavlju, u 18. tekstu, koji kaže ovako: i neznabošci se prognjeviše i dođe gnjev tvoj i vreme mrtvima da se sudi i da se da plata slugama tvojim prorocima i svetima i onima koji se boje imena tvojega, malima i velikima, i da se pogube oni koji zemlju pogubiše. Da li Bog zna u kakvoj smo mi nevolji? Da li On zna da smo u takvoj jednoj užurbanoj, uzburkanoj planeti? Da li se zanima za nas? Da li mi stvarno idemo u susret nekom sudnjem danu? Može li Bog ispraviti naš kurs, kao što, na primjer, NASA ispravlja putanju svog svemirskog broda? Ako on to zaista može, da li će to i uraditi i to uskoro? A Nasin putnik 2, posle 4-godišnjeg putovanja sa Zemlje, susreo se sa najbližim Saturnovim prstenom i to tačno na vreme. Naime, stigao je 2,7 sekundi ranije. I čudimo se i to s pravom takvoj preciznosti. Ali ako je NASA mogla da napravi takva tehnološka čuda, ako se NASA može hvaliti jednim takvim prevoznim sredstvom odavde pa sve do Saturnovih prstenova, šta je sa onim koji je stvorio Saturn i neverovatnu lepotu njegovih prstenova? Da li je njegova moć manja od moći ljudi koje je stvorio? I to je još jedno pitanje na koje moramo odgovoriti da bi noćas dobro spavali. Da li je Bog stvorio Saturn i ne samo njega, nego i čitav svemir i ovaj naš svet? U svojih prvih 7 reči stara neuništiva knjiga, Biblija, koja za sebe tvrdi da je Božja reč, kaže u 1. Mojsijevoj 1. poglavlju u 1. tekstu. U stvari ona tako počinje. U početku stvori Bog nebo i zemlju. I znate, postoje samo 2 mogućnosti. Ili jeste, ili nije. Ako jeste, mi nemamo razloga za strah.
Ali ako nije, onda je Biblija knjiga kojoj ne treba verovati i možda bi bilo bolje da zaboravimo da je to ikada bila dobra knjiga. Ako Biblija ili Svetopismo nikada nije bila ono što za sebe tvrdi da jeste, onda je delo jednog najvećeg varalice koje je ikada postojao. Autor Biblije iznosi svoje neverovatno tvrđenje na samom njegovom početku, u prvih 7 reči, kao jedan izazov. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Kroz ove reči sve opstaje ili propada. I s njim i naša lična sigurnost, sigurnost čitavog svemira u ovim je rečima. Jer ko bi od nas mogao noćas mirno da spava, verujući da je naša budućnost u rukama slepe, prevrtljive slučajnosti? Slučajnost koja u skladu sa svim zakonima verovatnoće nikada nije stvorila ništa i nikada i neće. To je nešto na čega moramo dati odgovor da bi se bar s malo poverenja mogli suočiti sa budućnošću. Da li mi imamo ili nemamo stvoritelja? Da li smo stvarno stvoreni po Božjem obličju, kako Svetopismo kaže, ili smo samo nesrećna deca, neka kosmična slučajnost ili neka davno zaboravljena misterija koja je neslavno završila? Kako se možemo moliti Bogu koji nas je slagao u prvim rečima Svetoga pisma? Naš uzvik se gubi pre nego što probije plafon ako nema nikoga ko sluša. Smešno je moliti se onome koga smo otpisali kao mit, kao nepostojećeg ili kao varalicu. Mi se molimo te Bože, brini se za naš maleni svet. I takva molitva ima smisla samo ako verujemo da on postoji, da on sluša, da on zaista drži u svojim rukama ovaj uplašeni i uzdrhtali svet. Sada sam se setio jedne stare duhovne pesme. Kaže, u njegovim rukama je čitav svet. I onda nabraje, u njegovim rukama je i mala beba. On sve drži u svojim rukama. Da li ste znali da je jednom za nekoliko trenutaka u njegovim Božjim rukama drhtao čitav ovaj svet? Čitava ljudska rasa. I niko to nije znao. Bio je to četvrtak uveče. Isus i njegovi najbliži prijatelji, njih 11, izašli su iz grada. Popeli su se na Masinsku goru. Namerno sam rekao njih 11, ne 12, jer je jedan malo ranije napustio grupu. Ostali su pomislili, a sigurno mu je Isus dao neko zaduženje. Međutim, on je sam sebi dao zaduženje. Otišao je da dovrši plan o kome je već ranije razmišljao, da izda svoga Gospoda. I samo je Isus to znao. Bilo je to divno prolećno veče. Mesec je sijao na nebu. Ali nešto nije bilo u redu. Nešto je mučilo Isusa. Izgledao je nesrećno pritisnut nekim strašnim problemom koji oni nisu mogli da shvate. A pomislili su, a mora da je jako umoran. Ali ostavljajući ostale, pošao je sa 3 svojih učenika dublje u Gecimanski vrt. Bili su mu potrebni da sa njima podeli istinu o svom strašnom zadatku. Bilo mu je potrebno da zna da ga oni čekaju tu u blizini i da se mole. Ali oni uopšte nisu shvatili šta se dešava. Kako to da su
Mesiji, Božjem Sinu, potrebne njihove molitve. Osim toga, bili su već iscrpljeni. I 2 puta se Isus vraćao i nalazio ih kako spavaju. I tako je Isus nastavio sam, a njegov nevidljivi neprijatelj je bio tu i čekao. Bila je to prilika za njega. Molim vas, pokušajte da zaboravite slike iz Gecimanije koje ste do sada vidjeli. Jer obično Isus naslikan kako kleči kraj pažljivo odabranog kamena, a njegova haljina onako raskošno je raširena po zemlji, svaka vlas kose je na svom mestu, kao da je spreman za snimanje u Hollywoodu. Ne, nije bilo tako. Nije tako izgledalo. Na Isusu su te noći počivali gresi celog sveta, a nebeski Otac morao je, iako mu je to pričinjavao strašan bol, da se sakrije, da skloni svoje lice od svoga Sina. Ja zamišljam Isusa kako leži ispružen na hladnoj zemlji i ruke su mu zarivene u zemlju, kao da želi da spreči svako dalje odvajanje od Oca. Isus je došao na ovu planetu da bi dao svoj život za izgubljeni ljudski rod. Sve vreme njegovog života, njegovi koraci vodili su pravo u susret ovom trenutku. Ali sada se to pred njim uzdizalo kao nekakva nesavladiva prepreka. Da li postoji neki drugi način da se spase čovečanstvo? A kušač je video njegovu ljudsku slabost, jer Isus se 3 puta molio: Oče, ako je moguće da mi moiđe čaša ova. I onda je Sotona navaljivao svojim najjačim argumentima koje mu je šaputao. Zar trebaš da umreš za ljude? Pa oni čak ne žele ni da budu spaseni. Zašto ne bi pozvao legion anđela da te vrate nazad na nebo? Neka ljudi sami ispaštaju za svoje grehe. I sudbina celog čovečanstva drhtala je u Isusovim rukama kao netarazijama, dok se on borio sa iskušenjem da odustane. Ali vapaj usamljene, izgubljene planete zvonio je u njegovim ušima. Čuo je svaku patnju, svaki plač, svaki vapaj. Ispunit će odluku sa kojom je došao na ovaj svet. I kada je Juda došao po njega sa razjarenom svetinom, Isus je stajao čvrsto i uspravno. Bio je spreman za krst, od koga ga je delilo samo još nekoliko sati. I zato smo i vi i ja sigurni u njegovim rukama. Zato ove noći možemo spavati bez straha, znajući da će on biti vrlo pažljiv sa svim ljudima na našem malenom svetu. Da, dragi moji, on će biti veoma pažljiv i sa tobom i sa mnom. Pomolimo se. Oče nebeski, od svega ti srca hvala za predivnu mogućnost koju si nam dao da se jednoga dana nađemo sa tobom u večnosti, zato što si ti platio cenu otkupa kroz smrt našeg Gospoda Isusa Hrista. Nema rešenja koje mogu da nađu ljudi. Pokušaji su prisutni, ali bez rezultata. Ne može ni mir da zavlada u ratnim područjima. Ne mogu da se nahrane gladni kojih ima tako mnogo. Ne mogu da se nađu rešenja za bolesti koji haraju po svetu. Ne može se naći rešenje za siromaštvo mnogih koji žive u bedi. Ne može da se nađe rešenje za problem greha. Ne može se naći rešenje za izgubljenost, osim ako pogledamo
u tebe i tražimo spasenje. O, molimo te, učini da prihvatimo tu tvoju žrtvu koju si učinio umjesto nas i da svoj život stavimo u tvoje ruke, u čijim rukama ćemo biti sigurni skroz dok se Hristos ne vrati, a tada da nas uvede u carstvo svoje. Hvala ti što ćeš to učiniti i ispuniti našu molbu u ime dragog spasitelja Isusa Hrista. Amin.